Kako mama brine? Brine. Brinem. Od čega? Sve oh, pazi Bobi. Ajde idemo. Jel idemo? Ajde. Izvoli. Izvoli. Znači ljudi, niste svesni koliko je ledeno, a koliko izgleda bre, ono, kao da je suvo. Katastrofa, znači svi milimo. Odavno nisam sreo ovako nešto po ulici, ono, imao sam prilike da vozim po ledenoj kiši, ono je jako zajebano. Tad sam bio sa pajerom, ono, uključen mi sve četiri vuče i idem petom brzinom, negdje 40 otprilike, i dan gas, sva četiri točka, ono, kreću da šlajfuju, auto nema bukvalno nikakvu kontrolu, ono, ide kako on hoće. Evo, ovo je nešto slično tome, znači, evo, ne znam, vidite kakav je asfalt, kao da je suvo. To je onaj black ice, kao, što zovu. Znači, baš je ono, adrenalinska vožnja u pitanju. Ništa gore nego ovaj crni led, brate, mili, koliko se čini da je suvo. Uraz, baš je ono adrenalinski. Evo ga BMW na prodaju, 5.91. Rekao je da je M paket po branicima ovim. Znači, cijeli život svud je normalno, samo ovde magle u Čitluba. Opa, policija neka. Šta li je ovo? O, ujebote život. Lančani buraz. Evo čemu pričam, u ledu. Crni led, brate. O, nema ništa gore, brate, mili. Koje je ovo sranje, jebote? Baš ljudski. Jebote život, što se polupali ljudi. Znači, nešto što najviše mrzim, od kako sam odrastao, je taj, brate, buđavi sneg. Znači, ono dođe mi kao medved da prespavam celu zimu. Da ne vidim trunku jednu, da ne vidim jednu pahuljicu, ono, katastrofa. Jutro se budim, ono, mahinalno bacam pogledom kroz prozor, pogledam belo, rekom, a taj, rekom, sto poslanje se čini, ono. Ja se kao primaknem, gledam, rekom, da li je realan, brate, sneg, znači, 10. marta. Kako je jutro, kako lep dan. Kad bi je potrajalo. I naravno Alfa. Češće se otvara haupa nego vrata. A? Sad ću ja da proveri meni. Ne. Ne, ovo najbolji primjerak, znači SDI. SDI. Tu nema jače. To znači... To pre nego što kreneš da pretičeš autobus, prvo kreneš da se moliš. Prvo se pomoliš Bogu, pa onda se ostalo. SDI buraz.
Šta sam ja dobio za poklon? Supru? Šta je to? Supra. Do jaja, ljudi, do jaja. Pa, mogli bi sada namontiramo ovaj filterić koji sam dobio na poklon od Ace, brata Falaco. Valjda će se da bude kako treba. Ja čekam da čujem zvuk, je ne. To su vaše želje. Prebaciš na konstantno 4 vuče i on upali. Znači samo kad su 4 vuče on... Pa ili na power. Ili na hibrido. Na hibrido, pa za granatu, za vozu. Bez visi. I će da kuka. Znači, oh. A kako... Kako mu se hvata potrošnja? Šta? Njemu. Pa evo ti 8,4 na benzin. Znam, kroz celu Evropu. A 2 litra mi troši sa struju i benzin. Jes, brate, ko je to? 2 litra, na 100 km. E, kakvih sve no nije. Do ja jednom kad se ne čuje, brate, ništa. Vidite se pali ovde svetlo, brate. Znači, kvalitet snimka da mi bude nula. Это пацанский мув, братух, не обессудь, но ты везешь шпану. Когда водила протянул аук, ща включу. Все мои волки делают аук. Иди в курас, блин. Je, a uključava na motor. I 4x4. Ovo sad nije. Ovo je bez. Al stvarno bolest od kola je. Ne, samo ti metaraš da se zaljubim u Volvo još više. Kako se čuje to fino, to koči sad. Kako se to čuje fino, onaj neki zvuk ima. Čuješ ga, ne čuješ ga, nije jako ono. No.
Više se ništa ne vidi.